369. Dobre, radi mikrofon. Pozdrav svima, ja sam Stefan Spalević, ovo su vežbe iz matematike 1. Ovo su devete vežbe, radimo granične vrednosti funkcija. Ja sam se vratio iz Hogwartsa i kao što vidite, dobio sam štapić od Albusa Dumbledora. Profesor Dumbledore mi je rekao da je veoma važno da vas podučavam odbranu od mračnih limesa, tako da podarim i ovaj štapić kako bi mogli da naučimo osnovne magije. Dakle, radimo granične vrednosti funkcija. Šta je motiv? Imamo neku funkciju ovako, znači... I sad posmatramo šta se dešava u nekoj tački. Sad, prvo je bitno da ta tačka bude tačka nagomilavanja domena funkcije. Što znači da prosto nije neka izolovana tačka i da mi tu imamo neki limes. Znači, kad se približimo tački, prosto možemo nekako da težimo tačka po tačka, znači tu imamo prosto da je tačka nagomilavanja, odnosno sadrži beskonačno tačaka domena. E sad, znači, definišemo limes kad x teži a u f od x. Šta vam to znači? Dakle, posmatramo šta se dešava sa vrijednostima funkcije oko neke tačke. Pazite, mnogo je bitno, znači, da shvatite da se radi u okolini tačke, ali bez te tačke. To nazivamo probušena okolina. Dakle, posmatram šta se dešava okolo a. I hoću da utvrdim da li tu postoji neki limes. E sad, kako definišem limes? Imamo sa epsilon delta oznakama. To bi trebalo da ste radili na predavanjima. Znači, za svako epsilon veće od nula, pri čemu nas pretežno interesuju male vrednosti epsilona, zato što onda automatski sledi posle da važi za velike, postoji neko delta, tako da x je iz domena funkcije i u tom slučaju, znači, ako se x nalazi dovoljno blizu a, dakle, šta predstavlja apsolutna razlika? To je rastojanje između dva realna broja. Znači, hoćemo da ovo rastojanje bude malo, znači, x se nalazi tu negde kod a, blizu, prosto očekujemo da su ovo neki mali brojevi, jer nas za njih pretežno zanima šta se tu dešava. I x je različito da, znači posmatramo probušenu okolinu. Drugi način je, znači ovo da zapišete, da x pripada, znači imamo tačku a, znači a minus delta do a plus delta bez tačke a. Dakle, probušena okolina. I hoćemo da u tom slučaju, kad je tu malo, kad je blizu, onda ovo f od x minus a, pod apsolutnoj prednosti, znači je manje od epsilon. E sad, znači, ovo zovemo onda granična vrednost funkcije. E sad mi intuitivno možemo, znači, vi ste se svakako u srednjoj školi bavili limesima, tako da prosto gledate šta se deša u okolini i onda čemu to teži. E sad, ajmo da uzmemo odmah neki primjer. Ovako, znači, uzmemo limes kad x teži nula, signum od x na kvadrat. Pazite ovu funkciju. Znači, vrlo, vrlo jednostavna funkcija, ona nije elementarna, pričali smo. Signum nije elementarna, dakle, šta smo rekli za signum? To je znak. Kad je negativan broj, to je minus 1, ali kad kvadriram, to će biti 1. Znači, ovde je 1. E sad, u nula, signum od nula je nula. To je tako, znači, definisana funkcija. A kad je x veći od nule, onda mi je znak 1, pa 1 na kvadrat 1. Znači, imamo ovde. E, i vidite sad, znači, limes ovoga zapravo je granična vrednost i gledamo šta se dešava u okolnim tačkama. E sad, znači, mi možemo da vidimo prosto, kad smo malo samo pored nule, desno, znači, tu ćemo biti u jedinici. Takođe, isto s leve strane u jedinici. Znači, limes ovoga je 1. E, ali pazite, vrednost u tački nula, signum od nula je nula i signum od nula na kvadrat je nula. I sad pazite, znači, ja ovde imam da je vrednost nula, a granična vrednost mi je 1. Znači, granična vrednost uopšte ne zavisi od toga koja je vrednost u tački.
Znači, uopšte ne mora biti ni definisana funkcija u toj tački. Znači, kad posmatrate, recimo, limes, kad x teži 0, sinus x kroz x. Ova funkcija sinus x kroz x očigledno nije definisana u nuli, zato što bismo imali deljenje s nulom. To znači da ovaj limes postoji, on je jednak jedinici, jer mi posmatramo kad smo malo levo, malo desno, znači prosto posmatramo u probušenoj okolini nule šta se dešava. E, tako da, znači, granična vrednost, bitno je da zapamtite, ne zavisi od okolnih tačaka, ne zavisi od vrednosti u tački. E, dobro. E sad, imamo da definišemo levu i desnu graničnu vrednost. Dakle, imamo limes kad x teži a plus f od x. To ćemo označavati sa f od a plus. Znači, to je prosto šta se dešava sa desne strane. Prilazim x teži a, prilazim sa desne strane, kuda će težiti f od x. Znači, to zovem desna granična vrednost. Znači, ovde zovem desna granična vrednost. E, a ovde, znači, mogu i tako da definišem analogno levu graničnu vrednost. Znači, približavam se sa leve strane i to mi je, znači, leva granična vrednost. E, i sad, ajmo ovako, znači, sad uzmemo opet vrlo jednostavnu funkciju, znači, koju ćemo sve da demonstriramo na jednostavnim primjerima. Dakle, uzmemo signum od x. Opet. E, sad znači imamo standardno signum od x. E, vidite. I sad za ovu funkciju važi da je limes kad x teži 0 plus, znači sa desne strane, signum od x će biti 1. Znači ovde težim, posmatram od nule, znači sa desne strane šta se dešava, odnosno približavam se ka nuli i tu će limes biti 1. A ako uzmemo levu stranu, tu će vrednost biti minus 1. A signum od nula je 0. E sad vidite, znači, ovde ne postoji limes kad x teži 0 od signum od x. Zašto? Zato što granična vrednost vam zapravo postoji, znači, limes kad x teži a, f od x je jednako a, to je ekvivalentno s tim, zapravo da je f od a minus jednako f od a plus i da je to jednako a. Prosto, sa leve strane, znači levi limes je jednak desnom limesu i to je, ako se oni, znači ako se njih dvoje poklope, imate prosto, gledate ono neku funkciju, ovako njen grafik, i sad ako se limesi prosto levi i desni poklope, e onda imate tu graničnu vrednost. E sad, ako ovde vrednost u toj tački, ako baš bude tu gde treba, odnosno da se poklopi sa graničnom vrednošću vrednost u tački, e onda kažete da je funkcija neprekidna. Znači, to je sledeći pojam. Bitan, znači, neprekidnost iskazujemo limes kad x teži a f od x jednako f od a. Dakle, ovo vam je neprekidnost u tački. Pazite, ovde je sadržano zapravo više stvari i onda, znači, kad budemo proveravali, imat ćemo zadatke da proveramo da li je funkcija neprekidna ili možda, znači, tražimo neke konstante da bi funkcija definisana segmentom. Znači, imamo kad je veća od tačke, definisana je tako, kad je manja od tačke, definisana je tako, u tački isto vidjet ćemo. I onda sad, šta mi želimo kad hoćemo neprekidnost? Znači, mi želimo da imamo da levi limes se poklopi sa desnim limesom i onda imamo graničnu vrednost. I kad imamo graničnu vrednost, hoćemo u toj tački baš da vrednost bude da se poklopi sa graničnom vrednošću. E, i onda tu imamo, znači, tu se napravi onda neprekidnost. E. I to je, znači, pojam neprekidnosti se zapravo tako
definiše. E dobro, znači, što se tiče graničnih vrednosti za tačke beskonačno i prosto kad je limes funkcije jednak beskonačno, znači, to ćete svakako bi trebalo da ste radili na predavanjima, znači prosto beskonačno takođe ima svoju okolinu. Pazite, nama su ovde okoline bile ove tačke koje su, znači, između probušene okoline ovako definisana. Što se tiče beskonačnosti, tu prosto idemo, znači pustimo, beskonačno ima svoju okolinu, to je od k do nekog broja, znači do, ne zapravo do nekog broja, nego pustite neograničen interval. Znači prosto k do plus beskonačno. E, to je okolina za beskonačno. I prosto hoćete da na toj okolini, znači da za svako epsilon, ovo ovde imate k, tako da u ovoj okolini beskonačno prosto f od x je minus a je manje od epsilon. Prosto hoćete uglavite koliko god ja uzmem malo epsilon, ja mogu da nađem k, tako da pustim neki interval od k do plus beskonačno, znači to je neka okolina od tačke beskonačno, i prosto na tom intervalu f od x, znači za svaku x pripada ome, minus a mora da bude manje od epsilon. Znači kad limes teži, kad imate da je granična vrednost beskonačno ili minus beskonačno, znači tu imate neograničenost od ozgo ili od ozdo, i to bi trebalo posle malo detaljnije da radite na predavanjima, a ovdje ćemo videti praktično šta se tu dešava. E sad, imamo ovde važne osobine, da, ovde nisam zapisao znak, znači kad pišete da je funkcija neprekidna u tački, onda možete da stavite ovo oznaku, znači fc tački a. Dobro. E sad, imamo svojstva limesa, dakle, ima neke dve funkcije. Ovde da napravimo malo mesta, znači ovde osobine limesa. Znači, pretpostavimo da su funkcije f i g takve da je limes kad x teži a, f od x, jednako veliko a, i limes kad x teži b, f od x, g od x, izvinjam se, i ovde nije b nego a. Dobro. Znači, ovde x teži a, imamo g od x, jednako b. Znači, imate istu, x teži istoj tački, znači x teži a, i sad imamo za različite funkcije, f od x je a, a za g od x je limes jednak b. I sad, znači, hoćemo da vidimo da li limes, kad napadne zbir ove dve funkcije, f od x plus, ajde možemo plus minus v1, znači sa minusom. Znači, limes ovoga, da li će biti zbir ovih ili razlici ovih graničnih vrednosti, hoće. Znači, samo je bitno prosto da ove granične vrednosti postoje. Ajde, dobro, znači ako imate, naravno, ovo važi za konačne vrednosti, prosto a i b, ajmo da stavimo da su realni, da se ogradimo. Pričamo, naravno, ako imate da ovaj teži beskonačno i ovaj teži beskonačno, onda možete da, znači izbir onda ide u beskonačno, a ako imate ovde minus beskonačno, onda, znači imate beskonačno minus beskonačno, što je neodređen izraz. A znači ovde kad se ograničimo za a, b pripadaju r, onda znamo da to važi. I znači u specijalnim slučajima možete prosto sami da predostavite, na primjer, da za zbir važi, ako obe teže plus beskonačno, onda će zbir na ono težiti plus beskonačno. Dakle, limes prolazi kroz, znači, kroz ove funkcije, ako oni postoje. Sećate se da je to zapravo bilo kod nizova. Znači, kao, hoćemo limes zbira, aha, ako postoji jedan, postoji drugi, znači onda mogu da prođe. Dobro. Znači, isto to važi, znači možemo da izvučemo neku konstantu, ali to nećemo posebno, znači posebno pravilo stavimo, nego prosto što se tiče proizvoda, dakle f od x puta g od x,
Znači, ovaj limes će biti A puta B. Sad, ako je ova funkcija konstanta, prosto i ona, znači, to je njena prosto granična vrednost, i za konstantu će to biti, pa onda može da iskoči ispred. Znači, ako je C puta G od X, može da iskoči ispred, znači, ako prosto postoji limes ovaj. Dobro, onda možemo definisati, naravno, i za količnik, znači limes kad x teži a, f od x kroz g od x će biti jednako a kroz b. Znači u ovom slučaju b različito od 0. Dobro.